Gospodine Ćiriću, za nepunih nedelju dana vaši srednjoškolci odlaze na zasluženi odmor, možemo tako da kažemo. Ali će se u tom periodu realizovati i po osnovnim školama polaganje završnog ispita za osmake i jedna od mogućnosti da nastave svoje školovanje upravo biće i obrazovni profili u vašoj školi. Ekonomska škola ove godine po odluci ministarstva upisuje 4 odeljenja, je li tako? Da, mi smo po konkursu ministarstva prosvete dobili to što smo i tražili, 4 odeljenja u 2 područja rada. Prvo područje rada ekonomija, prava i administracija, znači to je za ekonomiste, i tu smo dobili 3 odeljenja, to su 3 obrazovna profila: finansijski administrator 30 učenika, komercijalista 30 učenika i ekonomski tehničar 30 učenika. I u području rada ugostiteljstvo, turizam i trgovina smer kulinarski tehničar 30 učenika. Znači, bitno je da su sva 4 obrazovna profila 4-godišnja, da, što je bitno za roditelje i učenike jer mogu da idu na dalje školovanje. I eto, kaže, imamo ta 2 područja rada, jedno je vezano za ekonomiju, a drugo za ugostiteljstvo. Svi obrazovni profili su 4-godišnji. Da, svi su 4-godišnji, da. Evo prilika da pozovemo osmake da se zainteresuju za vaše smerove. Po čemu se izdvajate? Šta je ono što karakteriše ekonomsku školu u Pirotu? Zbog čega je ona bolja od ostalih škola, recimo po tim obrazovnim profilima? Šta je ono što vas izdvaja? Pa mi smo na neki način jedinstveni u gradu. Mi smo regionalna škola, zbog toga što ipak obrazujemo učenike za neki posebnu vrstu posla, znači za razliku od drugih škola. Eto, mi bi trebalo da budemo jedina škola u okrugu tog ekonomskog smera, profila. A ekonomisti, treba samo da to znamo, znači u svakoj firmi, u svakoj ustanovi, u svakoj preduzeću su potrebni ekonomisti, što sa srednjom školom, što sa višom ili fakultetom. Učenici kada završe našu školu, osim tih visokoškolskih ustanova ekonomskog profila, mogu da upišu bilo koji društveni fakultet, tako da, eto, su to neke prednosti. E sad, posebna priča su kulinari, odnosno kulinarski tehničari. Ima milion razloga zašto to treba učenici da upišu ili zašto ako to upišu neće da pogreše. Na birovu ih ima 10 samo. Traže ih mnogi hoteli, mnogi moteli, mnogi kafane, mnogi restorani, ima ih svuda, počeo tu naših lokalnih hoteli i restorana, pa preko Stare planine, preko Koponika, preko Hajata, preko ih kruzera, javljaju nas iz Evrope, traže ih svuda, cenjeni su, ovde stiču ta dobra i teorijska znanja, ali i praktična, spremni su za posao, kvalitetno se radi kod nas, tako da, kažem, ima puno razloga zašto treba upisati ekonomsku školu u Pirotu.